Pozdrav svima. Zovem se Zlata, u teti sam oko 10 godina. 2-3 godine možda intenzivno. Šta je teta, čemu služi, kako mi je pomogla, ne znam ni ja sama odakle krenuti. Možda reći da je Vajana jako lijepo u jednoj rečenici objasnila da kao što su naše ruke, noge, svaki organ našem tijelu radi tako što dobiva impulse iz centra, odnosno iz mozga, tako isto i mi svi funkcionišemo i živimo tako što smo sa stvoriteljem povezani i povezani sa našom dušom. Znači, prosto smo neodvojivi. Mislim da je teta tu fenomenalna, da nas brže i lakše poveže sa našim dušama, da nas brže poveže sa našim višim sopstvom, sa stvoriteljem, i da lakše shvatimo da smo zapravo svi povezani u teti.